ovim putima, u ovim putem bit ću kratak. Samo želim zahvaliti svim glasačima što su izišli na izbore i što su me podržali i dali mi glas. I još jedno da poručim svima da Roko nije na prodaju i neće s nikim koalirati. To je moja zadnja, evo. Roko nije na prodaju. Gotovo.